A? A capire kako ide reality. Teško, ali ne gleda toliko zbog... Pa ne gleda ni on, ovaj moj ne gleda sigurno, ja to znam. Nego ljudi mu šalju, pričaju, razumiješ? I moj, njegov najbolji drugar... Ne, u tom smislu, nego njegov najbolji drugar prati ovo, ja sam mi bili iz polja. On je znao više nego ja, unapred, njegov najbolji drugar. Pozdrav za Gogija. I Ivanu. Znaš im, Jelena. Njegov najbolji drugar se to, znaš, prati. Da mu kažu nešto, da mu baci namerno, da ga... Ko si još slušao? Niko. Gdje mi dođu? Ja sam popodne, tako da mi sad napravim. Sad ću